Dragoslave, šta radiš to? Baš ja ću mora na golo telo. Skloni ruke sa mog tela. Ana, smesta da si prestala s tom drekom. Tebi sam 100 puta rekla da nemaš dijabetes. Gospođo, molim vas, ne mogu da izdržim više buku, molim vas. O Bogu, mama, ti si umetnica, treba da je razumeš, devojka hoće da stvara, pusti je. Šta stvara? Rekvijem za mrtvo tele. Ti si staromodna. Ko je staromodna? Nije mama staromodna. Ale, ko je staromodna? Mama samo nema sluha. Ko nema sluha? Pitaj oca svog, kako je bilo na mom performansu, David Bowie je žena. Šta radiš to? A to je šijacu. Šijacu. Ne znam stvarno da li da se prepustim vašem laičkom tumačenju mog umetničkog bića ili hoćete silom to da promenim. A kako bi bilo, Cakaran, da počneš polako da se spremaš jer je večera u 8 sati? Ne bi bilo nikako, pošto ne želim da idem. Moraš da ideš. Moraš da ideš, izgledaš dobro, a čovjek u koji 10 vrata. A taj izgled utiče na to, je. Pa kao na zapadu.